Lignje iz rerne, savršeno mekan. Oljuštite crveni luk i isecite na komade. Ogulite krompir i isecite na tanje kriške. Posolite ga i pobiberite, a potom dobro promešajte. Prepolovite veće čenove belog luka i isecite limun na kolutu. Odmažite zemljanu posudu, izručite u nju krompir i dodajte luk. Posolite lignje, nalijte maslinovo ulje, belo vino i promešajte. Izručite lignje preko krompira, dodajte beli luk, grančice ruzmarina i preko položite kolutove limune. Poklopite, bacite u hladnu rernu i pecite sat vremena na 180 stepeni. Promešajte krompir i lignje. Vratite u rernu i povremeno prelivajte. Lignje su meke, neće vam trebati nož. Ko voli, može i da umoči.